Dobro veče, drage kolege, dobrodošli. Obratit će vam se predsjednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić. Predsjedniče, izvolite. Poštovani građani Republike Srbije, dame i gospodo novinari, na osnovu člana 112 stav 1 tačka 3 člana 127 stav 1 Ustava Republike Srbije, a posle saslušanog mišljenja predstavnika izabranih lista, doneo sam odluku o predlogu kandidata za predsednika Vlade Srbije. Tu odluku nije bilo lako doneti. Doneo sam je u skladu sa interesima Republike Srbije, u skladu sa ciljevima proklamovanim Republike Srbije, u skladu sa idejom da radom i energijom nastavimo da donosimo dobre rezultate kako za našu zemlju, tako i za sve naše građane. Uveren sam da je u narednom periodu važno obezbediti dalje jačanje ugleda Srbije u međunarodnoj zajednici, kako na zapadu, tako i na istoku, kako na putu evropskih integracija, što ostaje strateški cilj Republike Srbije, tako i u odnosima sa Ruskom federacijom, Narodnom republikom Kinom, Sjedinjenim državama, arapskim zemljama, ali i drugim državama i narodima širom sveta. Srbija mora sliku o sebi još više da popravi. Srbija svoju nezavisnost i suverenost nikome ne mora da dokazuje, ali mi se čini da Srbija zaslužuje još bolje mesto i da građani Srbije mogu da budu još ponosniji na svoju zemlju. Takođe, pred Srbijom je dalje jačanje fiskalne odgovornosti. To znači da je neophodno da sačuvamo punu disciplinu u trošenju novca, da istovremeno je došlo vreme posle teških reformi koje su donele veoma dobre rezultate, da građani Srbije bolje i više osete napredak koji smo ostvarili u prethodnom periodu, koji će se na najbolji način osetiti kako povećanjem plata u javnom sektoru, tako i penzija za naše najstarije, koji su, čini mi se, najviše i doprineli uspehu teških reformi. Budući premijer mora da doprinese daljem smanjenju stope nezaposlenosti u našoj zemlji, odnosno rastu stope zaposlenosti. Od pre 5 godina 25,9% nezaposlenosti do današnjih između 13,5% i 15%. I dalje tim rezultatima nismo zadovoljni i naša želja je da spustimo nivo nezaposlenosti ispod 10%. Takođe, neophodno je da se obavi završetak rekonstrukcije i obnove objekata javne nabavke, objekata javne namene, i do sada smo ili završili objekte ili pokrenuli javne nabavke za 297 objekata, na što sam veoma ponosan. Takođe sam siguran da i u drugim oblastima, od zdravstva do prosvete, je neophodno mnogo toga da se uradi da bi reforme bile provedene. Smatram da je neophodno da se obezbedi kontinuitet u politici Vlade Srbije, jer Srbija više nije zemlja koja vodi politiku iz godine u godinu i gde se politika menja svake godine kako se nekome dopadne. Srbija je upravo zato obezbedila veće poštovanje sa svih, sa različitih strana sveta, ali istovremeno i omogućila da ljudi u Srbiji mogu da očekuju bolji život nego što su imali do danas. U skladu sa tim, doneo sam odluku da Narodnoj skupštini Republike Srbije kao kandidata za predsednika Vlade Republike Srbije, kojime je u skladu sa zakonom obavestio da može da obezbedi većinu narodnih poslanika za izbor vlade koju će da predloži. Dakle, predlažem Narodnoj skupštini Republike Srbije Anu Brnabić
kao kandidata za predsednika Vlade Republike Srbije. Smatram da Ana Brnabić poseduje stručne i lične kvalitete za obavljanje funkcije predsednika Vlade. Uveren sam da će da radi vredno. Verujem da će pokazati poštovanje prema političkim strankama od kojih očekuje podršku i da će zajedno sa svim ostalim ministrima raditi na boljitku i napretku za našu Srbiju. Takođe, pred nama su teški izazovi, pred nama je mnogo problema, jedan manje ima danas, a to je da, i to je moje obaveštenje i za nju, to je da današnji dan završavamo sa 20 milijardi suficita, 15. je juni, veoma sam ponosan na to i današnji 15. juni je bio mnogo bolji u prikupljenju i PDV i akciza nego 15. jun prošle godine i uveren sam da ćemo sa takvim uspesima i kao vlada i kao država nastaviti i u budući. Izvolite, dragi kolege, možemo početi sa pitanjima. Bojana Mlađenović, RTS. Bojana, izvoli. Ako možete neke detalje više oko sastava buduće vlade koju će predvoditi Ana Brnabić, hoće li biti nekih promena? Razgovarali ste i sa ministrima iz vaše stranke i sa koalicijnim partnerima, pa da nam otkrijete. Pa koliko znam, razgovarao sam i naravno i sa mandatarom, razgovarao sam i sa predstavnicima stranke koje vodim i sa koalicijonim partnerima, nema tu nekih velikih tajni. Pa, mislim da će ostati kostor vlade isti kao što je bio do sada, ali će biti određeni promjena. I želim da naglasim da ovo nije poraz ni za Srpsku naprednu stranku, niti za bilo koga drugog. Ovo je moja želja da pokušamo da pronađemo u datom trenutku najbolje rešenje, jer pred nama je važna sedma revizija koju provodi Međunarodni monetarni fond. Pred nama je važno da dalje popravljamo svoje mesto na Doing Business listi Svetske banke. I želim da ukažem na to da će Socijalistička partija Srbije, bez obzira na to što danas možda SNS ima i dominantniju i znatniju prednost nego što je bila na prethodnim izborima, imati značajniju ulogu u narednoj vladi i to je još jedna od mojih želja. Te ljudi iz SNS-a mogu da se ljute na mene, imam puno poverenja u Ivicu Dačića i on će de facto, koliko će Ana da se posveti ovim ključnim ekonomskim pitanjima, digitalizaciji, IT sektoru, radu sa Svetskom bankom, MMF-a, naravno uključujući se i u politička sva pitanja, ali suštinski taj politički deo vodit će Ivica Dačić. Ja imam ogromno poverenje u njega, imam ogromno poverenje u sve naše koalicione partnere, dakle i u Rasima Ljajića, i u Milana Krkobabića, i u Aleksandra Vulina, i u sve druge, i verujem da će nastaviti da rade veoma dobro. Mislim da će biti jedno ili dva ministarstva više. Nije još sve rešeno, to će za vikend. Za vikend će ti razgovori da budu završeni, ali mislim da je veoma važno da pokušamo da razmišljamo o rezultatima, da ne razmišljamo na način na koji jedan manji deo Srbije razmišlja, to je nikada ništa ne valja i nikada ništa nije dobro, već da razmišljamo a kakvi će rezultati da ostanu na semaforu iza nas. I voleli mene ili ne, i voleli neke druge u vladi ili ne, činjenica da 15. juna imate 20 milijardi suficita sa svim plaćenim kamatama, dakle sa preko 700 miliona evra plaćenih kamata, a da pri tome nismo podigli još novac ni od EPS-a, ni od Telekoma, dakle, što vam dolazi kao jednokratne uplate, i to najveće jednokratne uplate, ja mislim da to govori o značaju i ozbiljnosti rezultata koje smo postigli i dobroj osnovi za povećanje plata i penzije za naše ljude. Dakle, sve će biti poznato za vikend. Hvala.
Hvala. Izvolite, Gordana Uzelac, televizija Pink. Gordana, izvoli. Šta vam je rekla Ana Brnabić kad ste joj rekli da ćete predložiti je za mandatara? Moje prvo pitanje, moje drugo pitanje, već 14 dana ste na naslovnim stranama Kurira u najnegativnijem smislu, pa prosto šta je razlog tome i da li ćete popustiti pod pritiskom? I imam još jedno pitanje i neću zadržavati više. Kako komentarišete hajku koja se vodi povodom jedinog legitimnog skupa, ako se ne varam, za dan polaganja vaše zakletve i ljudi koji su učestvovali u izazivanju nemira, ali i spinovanja zapravo o vezi njihovog navodnog udaljavanja sa tog skupa? Hvala. Dakle, vaše prvo pitanje, šta mi je rekla Ana? Pojmo nema, valjda hvala predsjedniče, ne znam i sam. Nešto kurtoazno, otkud znam. Donela mi je neki poklon, negde je putovala i sam sam se nasmijao kada sam video kakav je poklon. Tako da ne brinite, nije ništa vredno, nego... Ali pričali smo o ciljevima, ukazao sam je na ozbiljnost posla, na neophodno... na neophodnu posvećenost u radu, na to kako je sve potrebno i sa koliko ljudi na dnevnom nivou da se razgovara, i uveren sam da će ona imati i snage i energije da te zadatke ispuni. Što se tiče drugog pitanja, ne želim da odgovaram. Moj posao je da u zemlji u kojoj vas optužuju i za autokratiju, neretko i za diktaturu, koje se najgnusnijim lažima i neistinama ljudi služe, dotle da vas optužuju za ubistva drugih ljudi do ubistva sobstvenog deteta, dakle najstrašnije laži, i prosto nemate reči na to, onda prećutite. I sve to čini mi se da ljudi na kraju krajeva umeju da vide. Meni je to čak jedan dobar pokazatelj da građani Srbije mogu da vide koliko su besmislene i kontradiktorne sve priče o autoritarnom ili autokratskom režimu u zemlji u kojoj, čini mi se, je dozvoljeno nešto što ni u jednoj drugoj zemlji nije. Nemam problem sa tim ko će šta da piše, makoliko izmišljio, nikada nikoga nisam tužio. Od kada sam bio na čelu vlade, kada sam bio prvi potpredsednik vlade, neću to da činim ni kao predsednik. Svako neka radi šta hoće, ja smatram da štampa mora da bude slobodna, da novinari moraju da budu slobodni, osim što sebi zadržavam pravo da uvek odgovorim i da smem da kažem šta je istina, a šta nije. I to pravo mi niko, pa ni jedan novinar, niti bilo koji drugi političar ne može oduzeti. Ovde je reč o nekoj mešavini političara i novinara, više ni sam nisam u stanju, ali od mene nećete čuti ni jednu ružnu reč. A izdržat ću sve, nemojte da brinete. Još 140 dana ako je potrebno. Što se tiče trećeg pitanja, koje je veoma ozbiljno, ja sam svoje lične ambicije, a svaki čovjek valjda ima i neke lične ambicije, ostvario. Želeo bih da moje prognoze o zlatnom dobu za Srbiju su u potpunosti obistine, zato sam i pomagao prethodnih dana i nedelja u rešavanju muka koju imamo u energetskom i rudarskom sektoru, i na dobrom smo putu, uspeli smo da ih rešimo. Drugi kvartal biće mnogo bolji nego prvi što se tiče rasta bruto domaćeg proizvoda. I uvijek ću da činim da pomažem sve što mogu i svojoj zemlji, i vladi, i svima drugima. Pobedio sam 3 puta, i to ne krijući da sam kandidat za premijera 2 puta i 1 put za predsednika. Bio sam u to vreme najmlađi, kada sam izabran, najmlađi poslanik u Srbiji. Bio sam u to vreme i najmlađi ministar prvi put u Srbiji, i najmlađi predsednik vlade u Srbiji, i najmlađi predsednik Srbije, i jedini sam čovjek koji je izabran i za predsednika vlade i za predsednika Republike Srbije. Ne postoji niko drugi u Srbiji. Imam još nekih stvari koje neću danas da govorim, da vas zamoram oko toga. Pobedio sam najubedljivije, svaki put, ne slučajno izabran, ne krijući se iza nekog drugog, već sa svojim imenom i prezimenom. Pobedio sam i drugog aprila, ako se ne varam, tad su bili izbori. Ubedljivije nego ikada do sad. Poštenije nego ikada do sad. Dan posle toga, ovo je sve moj odgovor na vaše pitanje, dan posle toga su krenuli protesti sa najčudnijim zahtevom, ne želim da izgovorim težu reč, a to je: ej, mi nismo saglasni sa tim kako je narod glasao, ajde da vidimo kako će da bude drugačije. Da se valjda promeni volja naroda.
A onda smo imali dva puta ponovljene izbore. 7 dana posle tih izbora i 15 dana posle tih izbora. I na svim tim ponovljenim izborima uvek sam dobijao mnogo više glasova, a svi moji protivkandidati neuporedivo manje. I u apsolutnim i u relativnim brojevima. Narod je pokazao i svoju ozbiljnost i svoju opredeljenost i svoju odgovornost. I zahvalan sam građanima Srbije. A od tada smo od 3. aprila svako veče trpeli demonstracije između 9 ljudi i 3450 ljudi, sem jednog dana kada je bilo 8970 ljudi. To je bio pik kada iz cele Srbije su doveli ljude, mislim da je bila subota ili tako nešto, iz cele Srbije, dakle sve su to bili relativno mali ili izrazito mali skupovi. I trpeli smo, jer nijedan nije bio u skladu sa zakonom, ni prijavljen, ni održan. Nijedan od tih skupova, od 70 skupova, nijedan. Gađali su zgradu vlade toalet papirom, jajima, ne znam čime. Da sve bude čudnije i pomalo smešno, gađali su zgradu radio televizije Srbije, jajima, tamo gde sede svi ljudi bivšeg režima. Svi, od prvog do poslednjeg. Sve ljudi bivšeg režima, Demokratske stranke. Valjda su im i oni smetali, valjda se nisu dovoljno upinjali da im se dodvore, govoreći svaki dan kako traje protest protiv diktature. A da je bio protest protiv lopova sa RTS-a, onda se valjda to ne bi nazvalo protest protiv lopova sa RTS-a. 70 dana smo trpeli protiv zakonito delovanje, jer sam smatrao i molio sam sve kolege da razumeju da je to demokratija, da mi moramo da poštujemo prava manjine, da moramo da pokažemo našu dobru volju, da ih saslušamo, makoliko besmisleno bilo to što traže. Ajde da ih saslušamo, ajde da čujemo šta je to. Neka ponove to 1000 puta. Izađite, svaki put prekršite zakon. I svaki put su prekršili zakon. I svaki put su neprijavljujući ni maršrutu zaustavljali i saobraćaj, maltretirali ljude, radili šta su hteli. I sve smo to dopustili. Nijednog policajca nismo izveli. Za razliku od Sjedinjenih Država, Engleske, Francuske, svih demokratskih zemalja. Nijednog policajca nikada nismo izveli. Podsjetiću vas, pa vi izveštavate ova 2 dana istorijska pobeda Makrona. Makron piše istoriju sa 32%, a prvi do njega ima samo 10% manje, 21,5%, republikanci francuski. A mi valjda koji pobedimo sa 40% razlike, a to nije istorija, to je nešto što treba da srušimo na svaki način uz ko zna čiju pomoć iz polja, uz ko zna koga, sve uopšte nije važno. I samo jedan jedini dan, kada nisu ništa zakazali, 40 dana pre održavanja skupa, stranka koju vodim je na zakonito propisan način zakazala jedan jedini skup. Ispred Narodne skupštine Republike Srbije, to da im ne bismo smetali, da ih ne bismo povredili, ako smo znali da će i tog dana, i ne angažujući Bog zna koga, jer je to 10-11 sati pre podne, da će biti 5 puta više nego što su oni imali najviše. Ili 10 puta više nego što su oni imali tog dana u 6 popodne. I nevezano za to rekli smo, mi ćemo u 10 ujutru, nije bitno. Samo da se ne napravi nikakav incident. Kako smo mi zakazali i obelodanili to? Oni su rekli, ne, mi ćemo protivzakonito da organizujemo kontramiting. Je li tako bilo? Od Miloševićevog vremena kontramiting nije zakazan, oni su zakazali kontramiting. Jesu to činjenice? Pa činjenice su. Šta se onda dogodilo? Onda su počeli ti kontramitingaši, još od Zelenog venca, da zaustavljaju poštene i dobre ljude, da dođu na skup na koji su oni poželjeli da stignu. I za to policija posjeduje video snimke. I ja želim da tužilaštvo i policija rade slobodno, da se pokaže sve i da sva lica koje su protivzakonito postupalo odgovaraju. Samo se plašim da će rezultat da bude, ukoliko se u skladu sa zakonom bude postupalo, mnogo drugačije od onoga kako neki očekuju. Šta se dalje dogodilo? Onda su ti kontramitingaši u jednom značajnom broju, njih 50-ak, 100-tinu, koliko hoćete, došli na skup kojem oni ne pripadaju. A šta biste vi rekli, šta sam ja radio ukoliko bih otišao na skup Demokratske stranke, na njihov miting, ukoliko mogu da skupe 1000, 2000, 3000 ili ne znam koliko ljudi? Rekli biste mi da sam provokator. Da sam organizovao kontramiting, rekli biste mi da sam provokator i da izazivam nemire.
Pa ćutali ste? Pa što ste se pravili blesavi? Pa što imate dvostruke aršine? A što imate trostruke aršine? A što za jedne ne važe ništa, a za druge važe i ono što za ove nikad nije ni važilo? A onda su se pojavili tražeći da izazovu incidente ne bili ispali žrtve. Onda su neki ljudi, možda je trebalo blaže da ih uklone, ali su morali da ih uklone da bi se izbjegao masakar i da bi se izbjegli nemiri. Ono što je nedopustivo, to je da neko dodirne ženu ili novinara bez ikakvog razloga. I ti ljudi za to moraju da odgovaraju. A za ovo, što je neki iz Demokratske stranke koji se time hvali, došao tamo i ne davimo Beograd, maltretirao ljude da ne smeju da dođu na to mesto, vređao ih, psovao, pa je uklonjen sa tog mesta. Pa što očekujete od ljudi koji rade na obezbeđenju skupa? Pa to je njihov posao. To je njihov u skladu sa zakonom zadatak. To je njihov u skladu sa zakonom zadatak. Šta drugo očekujete? Šta radite na tom skupu? Zašto provocirate ljude? Zbog čega provocirate ljude? Zbog čega organizujete kontramiting? Zašto ste tako neodgovorni? Kome sada nije jasno šta se tu desilo? Pa svima je jasno. Svima je sve jasno. Pričate o nasilju. U proteklih 5 godina ni jedno političko ubistvo. Nije Gavra ubijen sad, nego ubijen u vreme vlasti onih koji nam sole pamet. Nije Buha ubijen sad, nego u vreme vlasti demokrata i drugih koji nam sole pamet. Pa nije premijer ubijen danas, nego u neko drugo vreme. Pričate o istrazi, o istragama i o tome koji su rezultati. Pa i za Milana Pantića bit će rezultati danas, a ne u njihovo vreme. U njihovo vreme je samo ubijen. Ali to nije smelo da se zna. Kao ni mnoge druge stvari. O kom nasilju govorite? Ni jedan čovjek nije napadnut, ni jedan policajac, ni jedan pendrek nije upotrebio. I to samo u prethodnih 5 godina, što nikad nije bio slučaj. Nikada. A šta ste htjeli? Da tučete ljude, misleći da ste mnogo jaki? Pa ste to pretili i to ste radili danima pre to, zato ste organizovali kontramiting. A onda kad ste videli da ne možete da ih tučete, onda ajde da sad izigravamo malo žrtve. I da plačemo kao što smo obično naučili da plačemo. Pa prekinite sa tim. Na jednu stranu jedan ili dvoje novinara, posebno ako je neko žena, za to mora se odgovara. A vi, koji ste došli da provocirate, koji ste došli da izazivate nered i nemire, baš bih voleo da vidim i čekam da vidim šta će da kažu i tužilaštvo i šta će da kaže srpsko pravosuđe. Da vidim baš šta će da kažu ljudima koji su zakonito zakazali skup i onima koji su protivzakonito došli da izazivaju nerede. I nemojte više da pravite ludim celu Srbiju i da svi mi ispadamo budale koji se ponašamo u skladu sa zakonom i koji poštujemo zakone ove zemlje, a oni koji misle da mogu da izazivaju nerede i nemire treba da imaju valjda svu pažnju još da postanu nacionalni heroji. Nisu vama baš ništa od toga. Jel pričate o nasilju? Jel Ranka Panića ubila policije Nebojša Stefanovića ili vlada Borisa Tadića? Ranko Panić je ubijen. Znate, to je dečko, to je čovjek, to je sin Smilje Panić iz jednog malog krajiškog sela. Došao je na obične demonstracije, slučajno sam bio i ja tamo. A onda su poslati ljudi da nas izubijaju na mrtvo ime i prezime. To što sam ja, ostavite po strani. Što ste ubili Ranka Panića? Ko je danas ubijen? Ko je danas teško povređen? Imate li mi i jedno lice sa teškim povredama? Imate li ga, Gordana? Ima samo jedna osoba lake telesne povrede, bolje da ne kažem. A to što ubijate ljude, to nikom ništa. Vi mi pričate o nasilju. Nije vas sramota da rušite ugled ove zemlje u svetu. Vi pričate o nasilju. U vašim kućama se ubijali ljudi. Iz vaših pištolja vi govorite o nasilju. O nasilju govorite onome u čije vreme niko nije stradao, u čije vreme niko nije povređen. Još mi solite pamet svaki dan. Još mislite da ću da se uplašim zbog 15 dana
na naslovnoj strani jedne novine i valjda 250 nedelja u Vremenu, u Ninu, u Nedeljniku i ne znam nija gde po 60 strana protiv mene. Pa šta me briga? Možete po 6000 strana svakog dana da objavljujete. Istinu ne možete da promenite. Istinu ne možete da pobedite. Čast i poštenje ne možete da pobedite. Ja nisam bogatiji ni za dinar. A svi ti koji mi sole pamet, pogledajte ih u čemu su se juče vozili, u čemu se danas voze. A da ništa nisu postali. A da ništa nisu postali. E, problem je svih u tome i samo jedan. Što su moja leđa dovoljno široka i što sam spreman da se borim. I da ne popustim nikome. I da ne popuštam pred lažima i neistinama. Da se borim za svoju zemlju, tako se borim i u inostranstvu. Kada štitim i pretačijem, tako se borim i kada razgovaram sa svakim od stranaca i sa predsjednikom Šijem i sa predsjednikom Putinom i sa Bajdenom, sutra sa Pensom i sa svima u Briselu, od Mogherini do Hana do svakog drugog. I nikakav problem sa tim nema. Lažima me nećete pobjediti. Niste uspjeli do sad, nećete uspjeti ni u budući. Ja sam dobro već rekao nekima, oni nisu želi da me slušaju. Rekao sam im, još 100 godina ne biste bili u stanju da me pobedite. Ali ja ću sam da se sklonim da ne biste vi brinuli, ni tad vi nećete da pobedite. Ali je dobro da neki drugi dođu, jer ću ja da izgubim i energiju, i snagu, i volju, da svaki dan objašnjavam sve vaše neistine i sve gluposti koje svakoga dana izgovarate. I sve protiv interesa našeg naroda. Pa govorite svaki dan kako nema dijaloga, pa pozovem ih na konsultacije, neće da dođu. Je li tako? Pa, i to ustavna kategorija koju smo mi poštovali, sećam se, kad smo sve najgore o Miloševiću govorili. Ustavna kategorija. Pozovete ih na otvoren dijalog o Kosovu, oni vam kažu, e, nećemo da ti dajemo alibi za nezavisno Kosovo. A vi stanete, pogledate u plafon ili u nebo, zavisi gde se nalazite i kažete, a o čemu u stvari hoćete da razgovarate? O čemu vi u stvari hoćete da razgovarate? Ili vi nećete ni o čemu da razgovarate, mislite da lažima negde pobedite? Ili mislite da vam neko dozvoli da nas bijete, da nas maltretirate? Da izazovete masakr na našim zakonitim skupovima? Šta je to što planirate? Šta je to što mislite? Samo bi da mi je malo te pameti da razumem šta vam je u glavi, šta hoćete. Pa to vam neće biti dozvoljeno. I dobro znate, svi ti odlično znaju, kao što znate i vi, pošto nas sve dobro poznajete. Svi ih skupite zajedno koliko god ih ima. Ja sam ih se svih zajedno ne plašim. I nikada neću. Ali to govori naravno njima. Tako ću isto da branim i Anu Brnović, i Ivicu Dačića, i Nebojšu Stefanovića, i Zoranu Mihajlović, i Rasima Ljajića i sve druge članove vlade. Kad god mislim da su nepravedno napadnuti i kad god mislim da dobro rade svoj posao. Izvinjavam se što sam odužio u ovom odgovoru. Izvolite, i Jovana Jovančić, Prva televizija. Jovana, izvoli. Danima se na jednoj televiziji vodila polemika oko toga da kogoda bude novi mandatar, odnosno premijer, da će biti vaša marioneta. Istovremeno se govorilo da ste toliko dugo odugovlačili sa tim imenom koje će biti premijer, upravo da bi ljudima bilo sve jedno. Čini mi se da je, i da ih to ne bi interesovalo, čini mi se da je tome upravo pričao jedan moj kolega iz jednog nedeljnika. Kako to komentarišete? Pa to postaje već tragikomično. Želim građanima Srbije da kažem da nije prošla ni polovina vremena kojom je ustavom data da donesem odluku o mandataru. Dakle, da sam to mogao da uradim krajem ovog meseca. Nisam to uradio krajem meseca, uradio sam odmah posle posete Kazahstanu, kao što sam i rekao. A šta ja njima da govorim? Šta god da sam uradio, uvijek bi bilo isto. Da sam danas rekao neko drugo ime, rekli bi mi izabrao sam najgoreg. Ovako će da kažu, je, izabrao si marionetu. Ovako će da kažu, šta god da napravite, bit će isto. I baš me briga šta će oni da kažu. Mene interesuje šta će da kažu građani Srbije. Da li su ljudi u Gornjem Milanovcu zadovoljni novom ambulantom koja nema 70 kvadrata i 400 kvadrata i koja ima potpuno nove toalete? Da li su ljudi zadovoljni novim stadionima koje gradimo širom Srbije?
Da li ste vi ljudi zadovoljni na kraju krajeva svim fasadama koje vidite kada dolazite do ovde? Pa ne možete da izađete iz predsedništva, vidite 10 fasada koje se rade u 3 različite ulice. Nikada se toliko nije ni radilo, ni gradilo. Ja mislim da to ljudi vide. Ja mislim da je to važnije od svih njihovih besmislenih priča. Nego nisam čuo odgovor, ko je ubio Ranka Panića? A što su to krili od javnosti? A što su to krili od zakona? A koga sam to ja ubio? A ko je to teško povređen? A izgleda da nema odgovora. Izgleda da nema odgovora. Šta ćete kad... Predsednik NUNS-a kaže, predsedniče države A. Vučić, šta Andrej Vučić radi na gradilištu Fontane dok se vi zaklinjete? To ne kaže bilo ko, to kaže predsednik NUNS-a. Ja bih voleo da je samo rekao jednom javno izvini. Ovo na slici uopšte nije moj brat. Reč je o čoveku koji se zove Mladen Brnović. Koji inače šef tog gradilišta. Pa znate, šef gradilišta je blagoizvoleo doći da obiđe to divno gradilište i tu jednu od 10 najlepših fontana u celoj Evropi, što je morao čak i gradonačelnik Zagreba da prizna. Evo sad su im zabranili da peru noge u Fontan di Trevi, pa više nemaju gde da peru noge. Šta da radim ja sa tim? I šta sad na sve ove laže treba da odgovaram svaki dan po 50 puta? Ovako uhvatim jedan put u 3 nedelje, pa šta stignem da odgovorim na sve drugo? Nemoguće odgovarati. A zašto je to sve tako? Zato što bes i mržnje izbije iz ljudi koji ne mogu da vas pobede argumentima, koji ne mogu da vas pobede programima, koji ne mogu da vas pobede planovima, koji ne mogu da vas pobede istinu, koji ne mogu da vas pobede hrabrošću, koji ne mogu da vas pobede ni u čemu. I nikada. Tako da ja želim vlade Srbije dobar rad, da se bore, da odgovaraju i da rade još više, još jače i da sačuvaju disciplinu i odgovornost kako smo imali u prethodnom periodu. Ne zaboravite, 15. junije mi imamo 20 milijardi dinara suficita, što je negde oko 170 miliona evra u ovom trenutku. Biće nešto manje na kraju meseca, ali možda za 2 milijarde manje, ne više od toga. Tako da to je ogromano, to će biti 150 miliona evra u suficitu. Apsolutno neočekivano. A u stanju smo sa rastom od 3% da prihvatimo deficit od 600 miliona evra bez ikakvih problema. To je taj prostor koji nam omogućava povećanje plata i penzije. To je ono o čemu sam pričao. Izvolite. Marija Petrović, Tanjug, Marija, izvoli. Mene interesuje šta mislite o ponovnom suđenju bivšim čelnicima DB-a? Stanišiću i Simakoviću, tako je, tako je, Hagu. To je skandal par excellence. Sudi se Simatoviću i Stanišiću zato što političke gazde tribunala nisu zadovoljne prethodnom presudom. I to je sramota za međunarodnu pravdu, za međunarodno pravo. To je sramota za procesno pravo. Ti ljudi su oslobođeni 2013. godine, a onda su u političkom žalbenom postupku ponovo vraćeni posle 14 godina. Kakva je to pravda koju ćete posle 14 godina iz početka da donosite? Tu pravde nema. Ja mislim da nikada u životu nisam video gospodina Stanišića. Možda na nekom prijemu, nemojte me držati za reč, ali ga nikada nisam lično upoznao, da sam s njim prozborio više rečenica. Ali to je čovjek bio šef službe ove zemlje. To je sramota što rade i njemu i gospodinu Simatoviću. I to rade Srbiji. To rade Srbiji misleći da ne smemo da dignemo glas. Misleći da je dozvoljeno pustiti Haradinaja sa 19 mrtvih svedoka, misleći da je u redu pustiti Gotovinu i praviti od njega heroja, ali zato Srbi moraju da budu osuđeni da bi se reklo da je država Srbije u tome učestvovala. I jedini smisao je u tome, ni u čemu drugom. Ali čini mi se da to dovoljno govori o Haškom tribunalu, a ne mislim da naročito pozitivno o tom ad hoc sudu govori. Izvinjam se, ajde. Tačna informacija da će se samit lidera Zapadnog Balkana 2019. godine održati u Nišu, dakle sledeće godine je planirano to da se dogodi u Londonu, a 2019. u Srbiji. Pa ja mislim da, ja sam tražio ranije, ali smo posle toga razgovarao sam i sa Angelom Merkel, sa Kristofom Hoizgenom, razgovarao sam i sa Englezima i mislim da je konačni dogovor koji ćemo mi i da prihvatimo i da podržimo da se sledeće godine održi u Londonu, a onda bismo mi 2019. i već sada bi trebalo, ukoliko mislim da posle Trsta to možemo da tražimo, mi bi trebalo da podižemo naše kapacitete u Nišu za prijem svih evropskih i svetskih zvaničnika koji bi došli. Ja verujem i nadam se
da to može da bude Niš. Nisam siguran da još imamo sve kapacitete u Nišu neophodne, ali imamo dovoljno vremena da to izgradimo. Hvala vam. Irena Stević, Insider. Irena, izvoli. Dobar dan. Sada ste predsjednik države, pre godinu dana ste kao premijer rekli da iza rušenja u Hercegovačkoj stoji sam vrh gradske vlasti, pošto nadležne institucije još nisu utvrdile ko je odgovoran za to, znate očigledno više od njih, dužni ste, verujem da građanima Srbije kažete ko je odgovoran za rušenje u Hercegovačkoj i ko je to toliko moćan u Srbiji da naredi policiji da ne radi svoj posao te noći. To je jedno pitanje, hoću da sačekam odgovor ili... Postavi drugo. Nemojte da čekate, samo postavite sve. Ok. Drugo pitanje se tiče Kurira, evo, prosto da se na neki način nadovežem. Oni su vodili svoj evrsni medijski rat pre godinu dana, pa ste vi otišli u posetu Kuriru i rekli da ste ponosni što ste tu. O čemu se tu radi, kakvi su to dogovori predstavnika vlasti sa pojedinim vlasnicima medija? I treće pitanje se odnosi na vašu reakciju na nasilje koje se vidi na fotografijama ispred Skupštine na dan polaganja zakletve vaše u Skupštini. Naime, vi pominjete ubistvo Ranka Panića, Buhe, premijera. 5 godina ste na vlasti. Šta je sprečavalo nadležne institucije za tih 5 godina da utvrde, uhapse, procesuiraju one koje vi nazivate ubicama i kriminalcima? Hvala. Žao mi je što niste obavešteni, niste čitali redovno vesti ili se informišete iz upravo medija koje ste pominjali, pa niste saznali da su uhapšeni oni koji su ubili Ranka Panića i privedeni licu pravde. Istovremeno završava se sve oko Milana Pantića, ubijenog u vreme vlade Zorana Đinđića, i upravo ćemo i te rezultate da isporučimo, kao što smo i oko ubistva Slavka Ćuruvije. Što se tiče nekih drugih kriminalnih ubistava, neka jesmo, kao što je, nemojte me držati za reč, ali mislim da se zvao Kule krije štorac, i tako dalje, dakle, ako nisam pogrešio, tako je, verujem da još neka možemo da istražimo, ali vi nas pokušavate da kritikujete kako nismo sve istražili od onih u čije vreme to se dogodilo i koji ništa nisu istražili. U redu je, mi smo istražili, dali, čini mi se, i te kako značajne rezultate. Što se tiče nasilja, ja sam vama više puta rekao da sam uvek protiv nasilja, osudio napade na novinare, iako bih imao i vama da kažem oko ponašanja prema jednom od onih ljudi, ali to ću vam reći nasamo, jer ne bi bilo fair. I taj čovjek nije primenio nikakvo nasilje. Reč je o ocu 6 dece kog ste optuživali, odakle je, kako je, inače je sa Starog Grada čovjek, Radojković je. Dakle, a što se tiče nasilja, nasilje su izazvali oni koji su došli da provociraju i da prave nerede. Oni koji su došli da prave nemire, i to im je jedini cilj bio. Apsolutno jedini cilj i ništa drugo. Oni su spasavani da ljudi ne bi reagovali na njih i na njihove provokacije. Da li je neko preterao u svom ophođenju prema njima, to je već drugo pitanje. Ali ja želim da tužilaštvo i nadležni organi to u potpunosti ispitaju. A ja bih postavio pitanje, postavljam građanima Srbije. Šta biste uradili, dragi građani, šta mislite, šta bi rekla i gospođa Stević i svi drugi, šta bi rekli ukoliko bismo mi poslali 50 momaka koji bi došli da provociraju sve ljude na mitingu Jankovića, Jeremića, koga hoćete od svih njih, dosovskih kandidata različitih, šta biste rekli, jesu ti ljudi sklonjeni, jesu ti ljudi bili provokatori, ili su to divni ljudi, a nasilnici su oni iz obezbeđenja koji su ih sklonili da ne bi stradali ili da ne bi imali bilo kakvih drugih problema. Čudna stvar. Što se tiče Kurira, ja nemam nikakav problem da odem svuda i na svako mesto, nemam nikakve dogovore, ni sa kim, i to se vidi. Ponosan sam na činjenicu što sam jedini čovjek u Srbiji koji je izdržao 12, 13, 14 naslovnih strana za redom, to niko drugi u Srbiji nije izdržao. Svi drugi su postizali dogovore, posle 7 dana su jurili u Beč i nudili po 1.000.000 evra da mu daju samo da prekinu tu kampanju. Da li su oni nudili ili mi on tražio, to više niko ne utvrdi, pošto se tu različiti su iskazi jednog i drugog, ali kako bih vam rekao, ja ne nudim, niti imam, ni 1.000.000 evra, ne nudim ništa nikome i pišite šta god hoćete. Obraz mogu samo sam da ukaljam, oni da mi ga ukaljaju ne mogu nikada.
Tako da, a svoj obraz čuvam više nego bilo šta, nemam nikakav problem da bilo kada posetim bilo koji mediji, nekad ću valjda da posetim i vaš medij, ali to ne znači da sam u svemu saglasan sa onim što vi pišete, pravite reportaže, izveštaje objavljujete, nemojte me držati za reč, ja se ne razumem u sve forme novinarskog delovanja. Izvolite ako imate još neko pitanje. Đorđe Nasković, N1, Đorđe Zvoj. Da, izvinjavam se, ne znam šta bih vam više rekao, 100 puta sam odgovorio na isto pitanje. Pa ja ne mogu da vam kažem, ja sam vam rekao šta je to što mislim, a ja nisam ni tužilac, a ni sudija. Znam, a kad bih vam rekao šta još mislim, onda biste mi rekli, evo ga, konačno je pokazao da je postoji tužilac i sudija. Tako da, šta god da kažem, uvijek ćete suprotno da kažete. Ajde. Ja mislim da se perfektno vidi da u Srbiji itekako funkcioniše pravna država. Još kad biste vi manji pritisak vršili na tu pravnu državu i ostavili ljude da rade, pa da nam sami kažu ko su ti koji su vršili nasilje na određenim skupovima, ja mislim da bi to bio najbolji primjer pravne države. Ljudi, je li ima nešto o premijeru ili vladi? Izvoli, Đorđe. Evo ja imam premijeru i vladi, odnosno već se spekuliše u javnosti da bi sledeće godine zajedno sa Beogradskim mogli biti održani i novi parlamentarni izbori. Da li je u tom smislu, Ana Brnabić, prelazno rešenje i da li su novi izbori razlog što niste za mandatara imenovali nekog iz SNS-a? A drugo, juče je u visoki zvaničnik State Departmenta Hoyt Yi rekao da je Amerika zabrinuta zbog ruskog centra u Srbiji, ne zbog toga što on jeste, već što bi mogao da postane, kao i da uslovi na Zapadnom Balkanu ne pogoduju za investicije onima koji izbjegavaju rizik. Dakle, kako vidite te kritike? A evo, samo ako još mogu, jedno. Dajte tri pitanja, Đorđe, dosta. Jel dovoljno sad? Hvala, Đorđe. Hvala na razumevanju. Nije zato što ste sa N1, nego stvarno hvala na razumevanju. Dakle, što se poslednje pitanje tiče, ne znam na što je mislio koji ti sa mnom kad razgovarao, bio uglavnom zadovoljan. Što se tog tiče, mi smo pokazali da u business environmentu, poslovnom ambijentu napredujemo. Mislim da 17. jula, ako se ne varam, idem kod potpredsednika Pensa, dakle za samo mesec dana, eto me u Vašingtonu. Nisam to čuo od njega i ne znam na što je tačno mislio. Sasvim sigurno da taj ambijent uvek može da bude bolji. Mi smo danas 47. u svetu, ako se ne varam. Pokušat ćemo da uđemo i u prvih 30 i u prvih 20, ali smo tu negde sa Amerikom što se toga tiče, na svetskoj listi. Vidjet ćemo. Želeli bismo još više američkih investitora, ali mislim da evropski investitori u svakom slučaju ne dele to mišljenje, pa čak bih rekao ni američki. Osnovno, vi radite u američkoj firmi koja je došla ovde u Srbiju. Pa imamo NCR iz Amerike koji sad 5000 ljudi zapošljava. Pa ja sam juče bio u Ameteku ili pre neki dan u Ameteku u Subotici, novih 500 ljudi, to je američke investicije. Nemačkih investitora, čini mi se, nije još koliko hoćem, uvek bih volao više, ali zaista dovoljno. A što se tiče drugog pitanja, to je teško i ozbiljno pitanje za nas i o tome ćemo razgovarati i predstavnici vlade, dakle i stranaka i vlade i Dačić i Brnabić i ja i svi ostali, jer očigledno je da sukob između dve velike sile, između Amerike i Rusije, je sve snažniji. Uostalo, videli ste danas zajedničko saopštenje Nemaca i Austrijanaca protiv novog američkog uvođenja sankcija Rusiji zbog Severnog toka 2, gde su, čini mi se, Amerikanci želeli jednim udarcem dve muve da ubiju. To će se širiti, tu ćemo imati sve više problema, ali smo i do sada uspešno taj posao obavljali i uveren sam da ćemo u skladu sa interesima Srbije nastaviti da vodimo politiku i nemamo dve stolice, ni tri, kao što oni koji ne znaju šta bi drugo rekli izgovaraju svakog dana. Mi imamo samo svoju stolicu, srpsku stolicu, i borimo se za tu srpsku stolicu. I što se prvog pitanja tiče, mnogo ređe nego što mislite i nego što brojni novinari i analitičari takođe misle, se bavim kalkulacijama. Ja sam čovjek koji je borac, koji želi napredak ove zemlje, a ne bavim se računicama i kalkulacijama. Ako me pitate da li bi bila lakša pobjeda u Beogradu ukoliko bismo imali parlamentarne izbore za stranku koju dalje vodim, nemam nikakve sumnje u to. Da li to planiram? Ne planiram.
Da li će snažna opozicija ili stranke bivšeg režima, kako hoćete, jer svi na ovaj ili onaj način njima pripadaju, bivšem režimu, dakle, da li će se za to izboriti? Možda i hoće. Možda je to i u njihovom interesu, ko zna. Možda preuzmu vladu Srbije. Možda izbore i nove predsedničke izbore, ko to zna. Nikad ne znate, samo bih volio da pre toga razmišljaju, ajde da razgovaramo malo o Kosovu i Metohiji, da razgovaramo o Ustavu, da razgovaramo o evropskim integracijama, da razgovaramo o važnim temama i pitanjima za Republiku Srbije. Hvala još jednom. Hvala. Marko Subotić, Al Jazeera. Marko, izvoli. Prethodnih dana se spekulisalo oko toga da li će izbor Ane Brnabić za premijera Srbije kao nestranačke ličnosti dovesti do nekog sukoba u vladajućoj koaliciji, pa vas pitam da li očekujete bezrezervnu podršku iz vaše stranke i vernost Ani Brnabić kao nekom ko nije član nijedne partije, a govorilo se i oko toga da se vrše i lobiranja i pritisci oko izbora premijera u prethodnih 15 dana, čak ja mislim da Ištvan Pastor u jednom trenutku to i rekao kada je bio na konsultacijama kod vas, pa da li možete da potvrdite da li je bilo pritisaka i za ovaj ruski centar, kako je vaše mišljenje, hoće li oni dobiti diplomatski status, pošto je američki ambasador danas rekao da oni veruju da se u Nišu pravi špijonski centar, ruski špijonski centar? Pa dobro, šta oni veruju, to mene ne zanima. I šta bilo ko drugi veruje, to me također ne zanima. Važno je šta verujemo mi. Jer to je na teritoriji Republike Srbije i mi ćemo suvereno donositi odluku po tom pitanju. Do sad, videli ste kakvu smo odluku imali, vidjet ćete u buduće kakvu ćemo odluku da imamo, ali ćemo sami tu odluku da donosimo. Interesantno, zamislite da ambasador Srbije u Sjedinjenim Državama kaže u Santa Feu nimalo nam se ne sviđa što neko pravi nekakav centar negde. Nema baš mnogo smisla, složit ćete se. I izvinjavam se što ovako snažno i ovako brutalno štitim suverenitet i nezavisnost Srbije, iako znam da se to nikome ne dopada, iako znam da će to mene lično skupo da košta, te ću da dobijem novih 140 naslovnih stranica umesto dosadašnjih 14. Što se tiče druge vrste pritisaka, nisam ja baš čovjek za pritiske, odnosno da na njega vršite pritiske. Donao sam odluku kako sam želeo i kako sam smatrao da je najbolje za Srbiju. Što se tiče mogućih neslaganja, nema sumnje da ih ima. I nema sumnje da je najteže i zbog promjena koje će biti u vladi, gde će i gospodin Dačić i Socijalistička partija Srbije imati šira ovlašćenja, da će mi biti najteže da to, o tome govorim sa ljudima iz Srpske napredne stranke. Ali ja želim da verujem da ljudi u Srpskoj naprednoj stranci i dalje veruju meni, jer ako ništa, bar malo sam im pomogao u prethodnom periodu da ostvare najveće pobede u savremenoj političkoj istoriji i da imaju malo poverenja u mene i u to kako i gde vidim budućnost Srbije. Ali nemam nikakve sumnje da ako igde bude ikakvog neslaganja ili nezadovoljstva, da jedino gde to može da bude, to je SNS. I još ste me nešto, Marko, pitali, izvinite, već sam izgledao moran danas je. Hvala. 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 Izvolite, koleginica, ja mislim da je Nin. Tanja Nikolić-Đaković, novinar Nedeljnika Nin. Dobar dan, gospodine predsjedniče. Prvo pitanje je da li znate ko je ubio gospodina Slavka Ćuruviju u vreme kada ste bili ministar informisanja? Drugo pitanje je da li su batinaši koji su primenili silu nad novinarima i fotoreporterima u danu vaše inauguracije članovi Srpske napredne stranke, da li su pripadnici vašeg obezbeđenja ili para policije ili su pripadnici policijskih snaga Srbije? Ja mislim da su građani sada mogli da vide zašto NIN ima 4000 prodatih primjeraka, zato što u prethodnih 4 godine, 5 godina, puta 52 nedelje, puta 70 strana protiv mene, izračunajte koliko je to desetina hiljada stranica u kojima nikakve argumentacije nema, se mržnje. Žao mi je što vam je to jedini argument. Parapoliciju imaju oni koji šalju na zakonite skupove provokatore. To je parapolicija. Ako pogledate definiciju, jasno ćete da ustanovite da je baš to parapolicija, te se nadam da ćete
istražiti da su to upravo oni ljudi i pokazati narodu, bar za te 4000 ljudi, da su to oni ljudi koje podržavate tako zdušno i tako svesrdno svih ovih godina, kao i Miškovićevo vreme, kao i mnogi drugi nedeljnici. I to je vaša sloboda i vaše pravo. Nikada vas nisam tužio, niti ću vas tužiti za brojne neistine koje ste iznosili u prethodnom periodu. Dakle, ne znam ni jednog, niti sam gledao, niti sam šta video. Samo sam video u izveštajima da ima mnogo više prijava ljudi za provokacije koje su doživljavali dolazeći na skupove, na jedini zakonit skup, za razliku od batinaša koji su ih sprečavali u tome, za razliku od batinaša koji pripadaju dosovskom režimu, koji su stali u prolaz na ispod terazijske česme i zabranjivali, ti batinaši, ti koje vi podržavate, zabranjivali ljudima da prođu, dok nisu došla dvojica, trojica mlađih momaka. Onda je bilo bešte noge, ne znamo gde ćemo i ne znamo da li ćemo levo ili desno, ali tako biva uvek sa takvim batinašima koje ste podržavali. Što se tiče Slavka Ćuruvije, u toku je postupak, ja sam bio ministar informisanja i to valjda svi znaju u ovoj zemlji, ali i u vreme moje vlade i upravo uz pomoć komisije za istraživanje ubistva koje nam je mnogo pomogao i gospodin Veran Matić i drugi novinari, čini mi se da smo pokrenuli i da se uskoro i završava taj postupak. Pa će sud da kaže ko je ubica, da li je ubica i kako je to ubistvo počinjeno. Kao i za Milana Pantića, koji je ubijen u vreme vlade Zorana Đinđića, kada je on bio premijer čak, ne ministar, pa nisam čuo da ste Zorana Đinđića optužili za to, jer naravno da nije Zoran Đinđić odgovoran. Kao što naravno nisam ni ja odgovoran za to što ste vi sve znali, ali mržnja je tolika da ne može drugačije da se postupi. Žao mi je zbog toga, voleo bih da ima više racionalnih pitanja, a za batinaše ja tražim od nadležnih organa da baš te batinaše, te koji su sve obične ljude sprečavali, te koji su hteli da izazovu pravi masakr i velike nerede, da ti ljudi budu kažnjeni, ali i svi drugi ljudi. I ljudi koji su učinili bilo šta, nažal, novinaru jednom i jedne žene. To da dirnete ženu, to je sramota. To je sramota. Šta god je ta žena. I da nije novinar, to je sramota. A za ove batinaše, ja verujem da će dobiti zasluženu kaznu i siguran sam da ćete se vi sa tim saglasiti. Verujem da će svi ovi koji su tamo sprečavali ljude, pravili živi zid, nisu im dali da prođu, iako su jedini zakonito zakazali miting, verujem da će ti batinaši biti kažnjeni. Izvolite. Hvala. Ranka, Ranka, izvoli. Izvinite, samo koleginica Ranka. Marija Ilić, Srpski telegraf. Izvini, Marija, hajde. Samo izvolite. Ja sam odgovorio na pitanje već. Ako ima neko drugo pitanje, nemojte da nastavljate. Ko Boga vas molim. Ti batinaši koji su primjenjivali silu su pripadnici, to su pripadnici dosovskog režima. Pripadnici dosovskog režima su oni batinaši koji su na Terazijama stajali, a koji su se potom preselili ispred Skupštine i hteli da izazovu masakr. A onda su ih neki ljudi sklonili da taj veliki masakr ne bi napravili. To su ti batinaši. To su glavni batinaši, to su ti ljudi koji su izazvali te skandale. Izvolite. Hvala Marije Ilić, Srpski telegraf. Marije, izvoli. Oprostite. Hvala koleginice. Hvala. Koleginice. Hvala smo. Koleginice mo. Sve sam vas čuo. Sve sam vas čuo i odgovorio sam. Sve sam vas čuo i direktno sam odgovorio. Dobro, ja sam odgovorio. Hoćete pustiti druge ljude da postave pitanje? Ne, to su dosovski batinaši, već sam vam 10 puta odgovorio. Prvo ja sam pitanje. Ih video. Evo, to je ovaj. Evo, ja da vam pokažem taj snimak, to je taj čovek. To je jedan od dosovskih batinaša. To je jedan od dosovskih batinaša koji je i tog dana na ulicama bio i koji je sprečavao ljude. Ja mu ne znam ime da vam pravo kažem. To je jedan od dosovskih batinaša. Dakle, i taj dan je bio na ulicama i pokušavao da izazove najteže moguće incidente. A ostalo će da utvrde nadležni organi. Da li imate sebe fotografije sa... Nemam, ne čitam. Ovo su batinaši čije fotografije ja imam. Ovo su fotografije koje ja imam. Ja mogu da vas zamolim da sad sednete i da budete pristojni. Dobro, hvala vam najlepše.
Hvala vam na pristojnosti. Marija Ilić, Srpski telegraf. Marija, izvoli. Okay. Oprostite, tri pitanja za vas, gospodine Vučiću. Prvo, Ana Brnabić je izjavila jednom prilikom da će najveći izazov za novog premijera biti da kaže ja nisam Aleksandar Vučić i da vlada nastavi da funkcioniše kao tim. Šta mislite, dobro, koliko će biti teško da u tome uspe? Ana je lepša i mlađa, tako da... Dobro. I koliko će uspeti da vlada funkcioniše kao tim, s obzirom na to da je bilo negde otpora za, da, da ona da bude... Da će da funkcioniše kao dobar tim. Drugo pitanje je, najavili ste i dva nova ministarstva. Da li će ona možda potpasti socijalistima, s obzirom na to da, koliko se spekulisalo da će Ivica Dačić biti novi premijer, a nije, da će to biti neka vrsta kompenzacije da oni dobiju više resora? Mi nemamo, ne pravimo kompenzaciju, nema trgovine nikakve, ni oko čega, zato što, slušajte ljudi, Srpska napredna stranka ima toliko popularnosti, toliko glasova, da ne mora nikome ništa da daje i da je pomogla i svima drugima. Ali ovo nije pitanje stranke i međusobne trgovine. Ovo je pitanje moje želje da uključimo sve i da još više uključimo socijaliste i u rad vlade i u zajedničku budućnost za našu zemlju i da se zajednički borimo. To nema veze sa trgovinom. Nikada ne trgujemo. I treće pitanje, to jest rekli ste malo pre da je interes Srbije, dakle, da održava prijateljstvo i sa Rusijom, ali da ima dobre odnose sa Zapadom, i rekli ste da Srbija ne sedi na dve stolice. To znači da, da vlada Srbije i u buduće, dakle, ostaće pri stavu da se ne uvode sankcije Rusiji. I hvala koleginici na strpljenju. Nema nikakve sumnje, hvala vama. Nemam nikakve sumnje, apsolutno nikakve sumnje da ćemo sačuvati, da ćemo čuvati i uspeti da sačuvamo poziciju nezavisne i suverene zemlje. To je za nas od najvećeg značaja. I to je jedna jedina stolica koju imamo. Što vidim da su krenuli priče ovamo morate u NATO ili da idete u NATO, ne, nećemo. Mi imamo svoju politiku, imamo svoju zemlju koju volimo više od svega, koju ćemo da čuvamo, štitimo i branimo. I mislim da smo do sada uspevali u tome, uspećemo i u buduće, i najkonkretnije da odgovorim na vaše pitanje, ja se nadam i uveren sam da vlada Srbije neće uvoditi sankcije Ruskoj Federaciji. To je bila politika vlade koju sam ja vodio. I kao predsednik posavetovao bih im isto. Da li će da poslušaju, to ćemo da vidimo. Hvala. Ranka, izvoli. Predsedniče, da se vratimo na Anu Brnabić zbog koje smo danas ovde. Ništa, slabo vas čujem, Ranka, izvinite. Nisam ga uključila, čekaj. Jel, da se vratimo na Anu Brnabić. Da se vratimo Ani. Ona je vredna kao vi i ja ne sumnjam da će dobro voditi vladu. Nama će biti teško novinarima da vas sledimo jednog i drugog, ali vidjet ćemo. Mene sada zanima kakve će biti promene u vladi. Ona je sasvim dobro postavila na noge svoje ministarstvo. Ko će doći tu? Ko će ona pomoći tom? Ko će doći? Drugo, ko će biti potpredsednici vlade i kad ćemo znati organizaciju vlade? Pa znaćete za dan ili dva kada sve bude, kada i prvi novi mandatar, odnosno kandidat za predsednika vlade, ali i predstavnici koalicijonih stranaka budu učestvovali u svim razgovorima i kada sve detalje govore. Mislim da ćete sve znati za dan ili dva. Hvala. Izvolite, Sanja, Studio B. Izvoli, Sanja. Ako možemo da se vratimo na već otvorenu temu, kako komentarišete medijsku hajku na Srpsku naprednu stranku oko navodnog prebijanja građana i novinara pre početka mitinga podrške Srpske napredne stranke na dan polaganja zakletve, jer smo juče imali priliku da vidimo da se oni koji se predstavljaju kao žrtve u stvari su provokatori. I drugo pitanje, da li očekujete od nove premijerke Ane Brnabić istu posvećenost i energiju kojom ste vi vodili vladu i držali na okupu ministre kao efikasan tim? Hvala. Dakle, ja mislim da je svakome jasno, svakom dobronamernom građaninu Srbije jasno o čemu se tu radilo. Jasno je bilo ko je želeo nemire, zato što su pokušavali sve vreme da kažu dajte nam policiju, pa ćemo mi da glumatamo sa cvetićima policiji, pa ćemo to da slikamo, pa ćemo da izigravamo velike revolucionare, da izigravamo ne znam ni ja šta sve. Kako im se policija makla sa ulica,
pa su onda morali da gađaju naše institucije, više ni sami nisu znali čime da ih gađaju. Onda su morali da nađu neko drugo rešenje. Onda su, da ponovim, dakle, istorijski prvi put posle Miloševićevog kontramitinga zakazivali kontramitinge. A onda im ni to nije bilo dovoljno, nego su u 10 ujutru počeli da šalju provokatori i batinaše da zaustavljaju ljude. Batinaše koji su se hvalili na društvenim mrežama da su bili tamo, da su nekoga tukli, da su nekoga sprečavali. A onda ste u nekim medijama mogli da vidite kada su ti ljudi privedeni, pa pušteni. Zamislite, to je, niste mu dozvolili slobodu da se on hvali da je negde nekoga tukao. Valjda je red da ga pozove neko da ga pita koga si to tukao i zašto si to radio. I sve vreme su to pokušavali i to su činili. Da budemo još jedan put jasni. Za one koji su napali novinarku i novinara, treba da odgovaraju. Za one koji su sklanjali provokatore, ja baš tražim da nam tužilaštvo i sudovi kažu ko je za to kriv i ko je za to odgovoran. A pitam građane Srbije šta bi se dogodilo da mi pošaljemo 50 naših ljudi na nečiji drugi skup i da sve vreme provociraju te ljude i da ih napadaju, da ih polivaju vodom, da im psuju majku i ne znam nije šta sve drugo izgovaraju. Bili bismo osuđeni za izazivanje najtežih incidenata, za najgore provokacije, nemire i ko zna, možda čak i da upotrebim i neko od težih reči, masakar ili bilo šta, jer to je izbjegnuto. Dakle, u poslednjih 5 godina na skupovima javnim, bilo gde, samo jedna laka telesna povreda. Nikada u savremenoj srpskoj istoriji takav period nismo imali. Nikada. A nemojte da vas podsjećam na to koliko je ubijeno ljudi od 9. marta do sve ubijenog Ranka Panića. I meni nije strašno to što vidim da im ne pada na pamet da se sete svega toga i mnogim vašim kolegama. Meni je žao što im ne pada na pamet da razmišljaju o porodicama onih koji su stradali, praveći danas od onoga gde niko nema ni teže povrede, teži slučaj od onoga gde je neko poginuo. Ali to valjda govori o tim ljudima. Nisam ni malo uplašen. Zbog toga ja razumem tu vrstu političke matrice. A šta bi drugo da rade? A kako da me pobedi? A čime? Da uzmu motku. A šta da urade? I motku da uzmu, ne mogu mi ništa. Ništa mi ne mogu. I ništa nam ne mogu, zato što ljudi vide koliko se borimo i koliko radimo za Srbiju. E to je njihov problem. A oni sede po ceo dan po kafićima i kafanama i gledaju da odgovore novinaru i da kažu kako je negde nešto neko loše napravio, loše uradio. Šta god ih pitate, nemaju odgovor. Ni na jednu jedinu temu. Ničim drugim se ne bave sem sejanjem mržnje i problema. To je njihova stvar. A što se tiče Ane, ona ima energije. Ja joj želim mnogo uspeha. Želim joj da bude posvećena. U svakom trenutku sam spreman da pomognem. U svakom trenutku. Tako da, iako zatreba unutar vlade ili da pomognem u odnosima sa članovima SNS-a, to je onoliko koliko uvek mogu. Za bar još neko vreme. Hvala sam. I hvala, posljednje pitanje, Rada Komazec, Jedinstvo, Radu, izvoli. Ja imam 2 pitanja. Prvo pitanje je, očekujete li da Evropska unija konačno izvrši pritisak na Prištinu, bez obzira ko formirao vladu, da formiraju što pre zajednicu srpskih opština? I moje drugo pitanje, narod vama najviše veruje i očekuje da nastavite da sa radom, sa zapravo istom energijom kao što ste radili i na mesto premijera, bez obzira na kritike pojedinaca koji bi da ograniče vaš rad. I u tom kontekstu je moje pitanje, nije li neophodno zapravo da svi akteri u političkom životu, ali i u društvu rade na napretku i boljitku Srbije? Hvala. Ja sam se uplašio kako su vas neki pogledali, pošto misle valjda da su mnogo pametniji od vas. Draga Rado, svi ti koji svakoga dana kažu kako je problem u tome što sam nešto uradio, što sam negde otišao, što sam bio aktivan, što sam bio energičan, vredan, marljiv, pokazuju samo strah i nemoć. Zašto oni ne znaju kako bi da me pobede, već da me isključe iz utakmice. Ako može sudija pre početka utakmice da mi da crveni karton, to bi bio jedini način da oni mogu da pobede. I nikako drugačije. I morate da ih razumete. A šta drugo da radim?
A zamislite mene da formiram Nacionalni savez za infrastrukturu, gde bih upravljao svim radovima u Srbiji, kao što je to radio recimo Boris Tadić. A tada niko od ovih ljudi koji su vas popreko pogledali nije rekao da je to kršenje ustava. Naprotiv, to je bilo veličanstveno držanje baš za slovo ustava. A meni to ne pada na pamet da radim. Ali mi takođe ne pada na pamet da budem lenj, da bih nekoga zadovoljio. Biću uvek dovoljno vredan koliko god mogu da Srbija ide napred, da Srbiji pomažem, da pomažem i vlade Srbije, ali da istovremeno jasno pokažem onima koji bi Srbiju da vrate u prošlost i mržnju, da postoji jedan snažan branik, veoma snažan branik, koji im ne dozvoljava da to učine. Ja sam taj snažan branik i to vam pokazuje stotine hiljada najprljavijih stranica objavljenih o meni, svega što im je padalo na pamet, stranica mržnje, najgore i najteže moguće, i šta su uradili? Ništa. Tako neće da urade ni u buduće. Zato što ću zajedno sa vladom dovoditi investitore spolja, moj posao da predstavljam zemlju, Srbiju, i u zemlji i u inostranstvu. Radit ću na tome da se dovode kompanije iz celog sveta. Pomoći će nam u tome i predsednik Nikolić. Pomagat će nam i mnogi drugi ljudi. Svi su dobrodošli da u tom poslu pomognu. I radovat ćemo se većim uspesima Srbije. Ja mnogo više volim Srbiju nego što mi neki smetaju. A neki počinju da ne vole i Srbiju samo zato što Srbija postaje uspešna u vreme vlade ili vladavine, kako hoćete, između ostalih i Aleksandra Vučića. Žao mi je takvih ljudi. Srbija će biti još uspešnija. Čestitam Ani Brnabić, čestitat ću joj ako i kada bude izabrana. Čestitam i vama, poštovani građani Srbije, i budite spokojni, mi ćemo za Srbiju naći najbolji put kroz struje i vetrove koji nisu laki, i ljudi će u Srbiji živeti bolje i imaće i plate i penzije veće nego što su imali. Da li će da bude idealno? Neće, ali ćemo zajednički graditi bolju budućnost, i bolju budućnost u kojoj će biti mesta za zakone, pravo i pravdu, a nadam se mnogo manje za mržnju i netrpeljivost. Hvala još jedan put i srećan rad vam želim. Hvala, dragi kolege, hvala predsjedniče. Ovim je večerašnja konferencija za štampu završena. Hvala vam.